ćeš platiti sve alimentacije unazad koje nisi davao? Pa, razmišljao sam o tome, s obzirom da sam rekao da je Miljana u nekom trenutku... Gde je Miljana uopšte? Miljana. Da je Miljana u nekom trenutku, mada ona kaže da je to lažni profil, negde jedno dva meseca pred zadrugom je stigla poruka na Instagram sa profila Miljana Kulić, gde je napisano, sad ne mogu tačno se setim, ali... kao, za sve, tužiću te retroaktivno za sve alimentacije. Nisam odgovorio na tu poruku, mislio sam da je njen profil, nisam gledao sad da li jeste ili nije. To sam je rekao ovde, ona je rekla da nije. Mislim da ako sve ovde bude kako treba, do kraja, pogotovo između mene i Marije, jer ne vidim sad neki veliki problem između mene i Miljane, osim ovih afektivnih stanja i mojih i njenih, da je poenta između mene i Marije da sredi, ali i tu više ne vidim problem, jer ja sa Željkom provodim kvalitetno i dobro vreme. Ali Ivane, pitanje naravno, vrlo direktno i precizno. Naravno da ću da adekvatno u dogovoru sa Marijom i onako kako se budemo dogovorili, da ne mora ja da ide... Ja sam Željkova majka, preko, nije Marija. Dobro, Miljana, sa Miljanom, da ne mora da ide ono klasično preko suda da se određuje, nego da dam onako... Pa i ako treba da bude retroaktivno, da ne bude... Da, ovde pitaju za unazad, znači ne od ovog trenutka pa za buduće, nego sve za 4 godine unazad. Apsolutno hoću, ali ne onako sad da sednemo i kažemo, koliko treba, tačno, koliko ovo, naš... A kako ćete to da odrediti? Evo odokativno, koliko ti treba za 4 godine, koliko nisam davao novac? Pa ne znam, eto, nisam još razmišljao konkretno baš o tim stvarima, sad da se vraćam unazad kako bi trebao da učestvujem kao otac koji je živeo sa detetom. Pa da uzem sad od njegovog rođenja koliko su potrošili, pa mislim da je to malo, da ne kažem... Mogu ja? Ono, ali mislim da možemo se dogovorimo. A ćeš to na neki način da dokraditi. I da meni će biti apsolutno i lakše i nekako ću, ako je to uopšte moguće, jednim delom, pored ovoga što sam ovde uradio, što ću tek uraditi, da nekim malim delom meni bude lakše i da nekako nadomesti mali deo, eto, tim stvarima. Darko, nema šta on meni da plaća alimentaciju. Da bi ti značilo to ne? Apsolutno ne, ni unazad, ni u budućem vremenu. Meni je drago da Željko, meni je drago da Željko ima oca i da ga je upoznao ovde. Mislim da ga je upoznao i da ostanu u takvim odnosima kao što su sada ovde, kao što Ivan sada prema Željku. Meni je tako puno srce, novac i alimentacije mi apsolutno ništa ne znače. Kad bude želao nešto od srca da mu kupi, da mu kupi, kad on osjeti potrebu i to je to. Tako je. Što si sad tako potrebno? Pa ne, nego kažem, kad osjeti potrebu da mu kupi nešto... Vidim s kakvim emocijima pričaš o... Kad osjeti potrebu da mu kupi nešto, naravno da će da mu kupi igračku, nešto, razumeš da je to od njega. Dobro, normalno da hoće, Bogu hvala. A da on meni plaća alimentacija, Bože me sačuva i niti treba, niti ga obavezujem nečim, niti me to uopšte interesuje. Okej, hvala vam. Nastavljamo dalje, pitanje za Alex. Zanimljivo pitanje, slušaj ovako. Kaže ovako, pitanje za Aleksa.